jutro, poštovani gledalci. Dobrodošli na kanal Naši Balkan televizije. Ja sam Tamara Stojmirov i bit ću vaš domaćin sve do podneva. Moj gost danas, gospodin Nenad Čanak, predsjednik Lige socijaldemokrata Vojvodine. Dobro jutro i dobrodošli, gospodine Čanak. Dobro jutro, bolje se nas ovo. Kako ste? Bogu hvala, debeo. Jel da? A jeste li dobro? Pa jesu što da je bilo. Dve različite stvari, da. Gospodine Čanak, evo da pređemo odmah na vest koja je obeležila dan koji je za nama, to je da Srbija ne ide na vanredne izbore. Da li vas je to iznenadilo? Ne. Zato što jednostavno nisam ni video nekog velikog razloga da se ide na vanredne izbore, obzirom da je bilo već izbora prošle godine, predsjedničkih, pa pre dve godine su bili ovi parlamentarni, pa pre to, mislim, stalno imamo svake godine izbore i mislim da jednostavno nije moguće u tako kratkom periodu promeniti značajnije odnose u društvu. Ta priča, mi smo stalno za izbore i tako dalje, da je to tako, onda bi se u razvijenim zemljama izbori održavali svakih 15 minuta. Međutim, to se ne radi, jer vi morate imati neki proces da se pokažu greške ili ne pokažu greške, da se u krajnjoj liniji nešto dogodi što bi značajnije promenilo političku sliku. Ovde se ništa nije dogodilo za proteklih 7, 8, 9 meseci koliko je prošlo do prošlih izbora. Da mislim da tu sad nekad se Bog zna kakva promena bi mogla očekivati. I u tom smislu ja sam bio dosta uveren da neće biti kao što i nije bilo ovih parlamentarnih izbora. To je jedno. Drugo, i ovi beogradski će biti veoma zanimljivi. Koliko ovakva odluka može da utiče na beogradski izbor? Ima li to vez jedno sa drugim ili ne? Stvari su tu relativno jednostavne. Da su išli i parlamentarni izbori, onda biste došli u poziciju da vam vladajuća koalicija se okači o ličnost Aleksandra Vučića, koji je u proteklih nekoliko godina uspeo da se nametne kao direktor kosmosa, vladar, kao neko ko je neuporediva ličnost na našoj političkoj sceni, a sa druge strane bi time onda možda vladajuća koalicija povukla više glasova u Beogradu. Tako da s te neke strane mislim da bi to bilo u korist vladajuće koalicije. Opet s druge strane, nije dobro skraćivati sebi mandate, to smo videli 100 puta, svako ko je sebi mnogo puta skraćivao mandat, je na kraju mu se to obilo o glavu, to ne treba raditi. I to ja mislim da je bila pouka koja se ovoga trenutka držala vladajuća koalicija, pa su zato tako odlučili. Mislim da će zbog toga pokazati nešto slabiji rezultat u Beogradu nego što bi pokazali inače, ali i dalje, obzirom na količinu resursa kojim raspolažu i količinu u krajnjoj liniji medijske prisutnosti koja proističe iz jednog u krajnjoj liniji državnog angažmana, pošto su na vlasti, onda vi morate pratiti šta radi ministar ovo ili ona i tako dalje. I onda je potpuno logično da će oni zauzeti mnogo više medijskog prostora nego opozicija. Logično da toliko uskrate opoziciji svo moguće medijsko pojavljivanje. Nemojte me pogrešno razumeti, ja sam čovjek koji odlično pamti vreme i Slobodana Miloševića i neka druga vremena. I tačno znam kako to izgleda. U jednom trenutku vlast počne se osjeća toliko dobro u svojoj koži da jednostavno počne da zanemaruje da postoje ostali i gleda samo mangupe u svojim redovima, ajde da tako to nazovem. Otprilike niko nam ništa odspolja ne može, nego samo iznutra. Ako dođe do nekih stvari. To dok se pobeđuje, ne igra veliku ulogu. Onog trenutka kad se krene nizbrdo, ako svako kad tad krene nizbrdo, to moment to počinje predstavlja problem. U tom svetlu mislim da nije tolika stvar u tome koliko će vladajuća koalicija na državnom nivou dobiti ili neće dobiti u Beogradu. Problem je u tome što vi nemate jasnu sliku šta da se radi u Beogradu od strane opozicije. Jer vi, ako idete
sloganom Dole Vučić i kao to je jedini slogan i nema drugog slogana, to ovako zvuči dosta primamljivo, ali i nije tačno. Jer vi morate da znate šta, evo, srušite Vučića i šta ćete onda. Mi kada smo išli sa sloganom Dole Milošević, mi kao DOS, mi smo imali, nemojte zaboraviti, kompletan plan u nizu tačaka šta će se uraditi, i to vrlo konkretnih. Šta je od toga ostvareno, nije ostvareno, teško je govoriti obzirom na tragičnu smrt Zorana Đinđića i pucanje cele te opcije, a pre svega odsustvo lustracije koja je trebala da se uradi još oktobra 2000. godine, jer da se to desilo, imali biste potpuno drugoj, istorija bi drugačije izgledala. To nije urađeno i sada ste tu gde ste, a ovi što sada viču, mi smo prava opozicija, ovi nisu prava opozicija, tako da, to ne znači ništa. Vas stalno napadaju da ste lažna opozicija, zašto? Pa da. Pa jel jeste li lažna opozicija? A jeste vi prava, Plavuša? Ne. A jeste li vi prava opozicija? Naravno da jesam. Ali je stvar u tome... A zašto vas napadaju da... Pa stvar je vrlo jednostavna. Sve je to počelo pred pokrajinske izbore. Zato što je bilo potpuno jasno da Demokratska stranka u izvedbi Bojana Pajtića i njegove ekipe neće više moći da ostane na vlasti. I to zbog toga što je promenjen izborni sistem koji je bio potpuno sulud, to je kombinovan izborni sistem, pa se pola poslanika u Vojvođanskoj skupštini biralo po proporcionalnom izbornom sistemu, kao što se bira svugde drugde, a pola po većinskom. Pa onda se desi da Demokratska stranka sa, ne znam, 20% glasova ima 100% ovoga vlasti u Vojvodini. Mislim, potpuno su lude stvari. Okreni obrni, mi smo se protiv toga pobunili i uspeli smo da izmenimo taj zakon, da jednostavno zastupljenost bude prema tome kako stranke stoje u samoj Vojvodini. Jer je nečasno da vi sad manipulišući izbornim sistemom dobijate, jeli, vlast ili tako šta. I onda smo došli u poziciju da krene ogromna hajka protiv nas, koju su vodili s jedne strane Demokratska stranka Bojana Pajtića, sa druge strane Savez vojvođanskih Mađara i Ištvana Pastora, koji su stalno tvrdili, ma to je završena stvar, ma to svi idemo. Savez vojvođanskih Mađara je već imao dogovor o ulasku u vlast sa Srpskom naprednom strankom i zato da ne bi njihovi glasači koji su bili protiv toga prešli u Ligu socijaldemokrata Vojvodine, onda su oni počeli da šire tu priču da smo mi lažna opozicija, da ćemo mi sigurno ući i da to gotova stvar i da je gotov dogovor. Dobro, ali kažu da malo kritikujete ovu vlast, da malo kritikujete konkretno... Samo da završim rečenicu. I onda je zbog toga došlo do priče, ma ne, ma to je završena stvar, ma što god oni rade, to je ovo. To da malo kritikujemo ovu vlast, ja moram da vas podsjetim na sledeće. Postoji samo jedna stvar u kojoj ima zrno nukleus istine. A to je činjenica da smo u koalicijonoj vlasti sa Srpskom naprednom strankom u Novom Sadu. Razlog za to je bio taj što imamo loše iskustvo sa drugim koalicijonim partnerima sa kojima su oni ranije sarađivali, koji su upropaštavali javna preduzeća, uvodili, ne znam, pazite, uvoditi crkvu u škole. Ja sam apsolutno protiv u sekularnoj državi, ali o tome možemo možda da razgovaramo. Ali uvoditi crkvu, Srpsku pravoslavnu crkvu u vodovod, to, mislim, moramo se složiti da ako nečemu nije mesto u vodovodu i kanalizaciji... Kako, na koji način? Plaćali popove da osveštavaju vodu. U Novom Sadu ste iz Slavine imali osveštanu vodu. Koliko je to glupo? Pa nasmijala bih se, ali mene što je sramota. E, bravo. I mene je bilo sramota svega toga. E sad, pošto smo mi u više navrata imali, mislim, imamo izuzetno kvalitetan kadar za upravljanje javnim preduzećima, mi smo preuzeli odgovornost za, ne znam, vodovod, za tržnicu u Novom Sadu i tako dalje, koje vode ljudi koji su to radili i ranije i koji su jednostavno uspeli da od toga naprave da to bude pristojno u interesu građana Novog Sada. I tu se stvar završava. Mi to i zovemo komunalna koalicija. Se bavimo komunalnim poslovima. A ne da se ispira... Mislim, ima li gore blasfemije nego spirati Klozetsku šolju svetom vodom?
imali gore blasfemije od toga. E, to ste imali u Novom Sadu, zahvaljujući ovima što su prošli put bili na vlasti. I sada smo uspeli, naravno, da damo svoj doprinos, da Novi Sad bude predstavnica kulture sledećih godina, predstavnica omladinske kulture Evrope itd. itd. Da nešto uradimo za svoj grad. Ja se izvinjam, ako neko neće da radi za svoj grad, onda mora da mi objasni zašto. S druge strane, vi imate situaciju da, recimo, ne da nismo u koaliciji u Zrenjaninu, nego to ne dolazi u obzir, zato što je tu bilo hiljadu problema sa, ne znam, fabrikom vode, sa nizom drugih stvari koje su nedopustive i mi smo tamo najoštrije opozicije. U parlamentu, u Skupštini Vojvodine, smo najoštrije opozicija, kao što znate. U Skupštini Srbije, svaki put, Vučiću sam lično u oči govorio da je nemoguće, da je on dva puta tamo držao, jeli, pledoaje predsednika vlade, i dva puta ne spomene, od svih reči srpskog jezika samo je jednu preskočio, a to je Vojvodina. Gospođa Brnabić drži svoj ekspoze, ne spomene ni jednom reči Vojvodina. U fusnotama za javna preduzeća u budžetima se opredeljuje više para za javna preduzeća nego za kompletnu autonomnu pokrajinu Vojvodinu. I sad vi meni recite, kako vi očekujete da mi budemo s iste strane? Kako vi očekujete da mi uopšte razgovaramo, ako oko osnovnih stvari ne možemo se dogovoriti? Ne možemo se dogovoriti oko elementarne decentralizacije koja ne davi Vojvodinu, to davi celu Srbiju. A mi, umjesto da idemo tim putem, idemo drugim putem koji se zove to da sad ministar u Beogradu treba da potpisuje imenovanje svakog direktora u svakoj školi u Srbiji. A šta mislite, kako će se birati ti direktori? Ne znam. Ja znam. E, kad znate da je to tako, onda vam je potpuno jasno da tu neke saradnje teško nam može da bude. S treće strane, ja sam, sticajem okolnosti, predsednik Skupštinskog odbora Narodne skupštine Republike Srbije za evropske integracije. U proteklih 3 godine je otvoreno 12 poglavlja od 35. Pre toga je bilo otvoreno 0 poglavlja. Vlade koje su bile pre ove današnje vlade su svaka od onih vlada koje su vodili demokrati, pa svih ostalih, svaka je davala svoj doprinos. I uspeli smo da napravimo jedan pomak na tu stranu. Da li ja treba da se tome radujem ili da budem tužan? Ja mogu budem tužan što to nije urađeno mnogo ranije, ali ja ne mogu da se ne radujem nečemu što je deo političkog programa koji ispovedam. I ne mogu ja da budem protiv evropskih integracija samo zato što je Aleksandar Vučić za evropske integracije. Neko će reći, da, ali on nije iskreno za evropske integracije. I sad vi dolazite do toga, ko je sada prava opozicija, ko nije, ko je iskrena, ko nije. Mene interesuju dela. Šta se uradilo? I to šta se uradilo, to je ono po čemu vi možete nekoga da merite. Znate, vrlo često se tu spominje biografija Aleksandra Vučića, koji je nesumnjivo sa nizom svojih kontroverznih izjava i pripadanjem Srpskoj radikalnoj stranci Vojislava Šešelja, potpuno jasno se svrstao bio u jednom periodu svog života na stranu onih pred koji su bili i ostali najveći neprijatelji svega o čemu ja govorim, ceo svoj politički život. Međutim, da li ima pravo Aleksandar Vučić da dobije podršku kada su u pitanju evropske integracije? Da ili ne? Ako sam ja za evropske integracije, ceo svoj život. Onda neko kaže, da li on je bio ovakav ili onakav? Onda ja imam i odgovor na drugu stranu. Izvinite, molim vas. Znate ko je Milorad Dodik? Znate ko je Dodik? Mene pitate. Da. Naravno. Bravo. Šta znate o Miloradu Dodiku? Jer znate da je Milorad Dodik bio socijaldemokrata koji je bio najsvetlije moguće građanska opcija koja može uopšte da se zamisli u Republici Srpskoj. Najoštriji protivnik ovoga Karadžića, Mladića, Biljane Plavšić i cele te SDS-ovske ekipe. I onda je evoluirao od apsolutno čoveka koji imate na YouTube-u,
njegove izjave, kako je on, treba, ne znam, i Karadžića i Mladića i sve to suditi i tako dalje, je evoluirao dotle da je na jedan put sad Ratko Mladić, koji je osuđen na robiju, kao što znamo, zbog ratnih zločina, ima svoje mesto u istoriji. U pozitivnom smislu te reči. Drugim rečima, da li zato što je Milorad Dodik nekad bio socijaldemokrata, treba danas da ga podržavam? Jasno. Isto to važi i za Aleksandra Vučića. Što ne znači da ga podržavam. Ali ne možemo kompletno sad reći, e sad sve ne valja. Jer onog momenta ako krenete sve ne valja, onda da vidimo šta je s druge strane. Mi smo mogli da kažemo dole Milošević. Jer Milošević je predstavljao poslednji relikt komunizma u smislu jednog jednostranačkog, suštinski konstruisanog sveta, gde je bilo više stranaka, ali je bio jednostranački sistem. Mogli smo da budemo protiv njega jer on predstavljao ratnu opciju. Mogli smo da budemo protiv njega da što je on predstavljao jednu tvrdu nacionalističku opciju koja je iseljavala naše komšije svih nacija i pa u krajnjoj liniji ne samo nacija, nego i drugačijih političkih pogleda. Koliko je bilo ubistava u njegovo vreme i tako dalje, i tako dalje. I naravno da je onda moglo da se to svede u dole Milošević. Danas sve svesti u dole Vučić i sve je bolje od Vučića. Mislim da je to vrlo opasna teza. Opasna zato što vi kad pogledate opoziciju i na jednoj strani te opozicije se nalaze oni koji misle da je on suviše mek. I kada ako je on suviše mek, zamislite kako bi izgledali onda ti pravi koji ženu vide kao matericu pod šlemom i koji smatraju da svaka Srpkinja koja abortira je izvršila zločin protiv svog naroda. Na koga mislite? Na Dveri? Na Dveri pre svega, kao političku organizaciju, a na Amfilohija Radovića, mitropolita crnogorsko-primorskog, valjda ne znam čega je sada mitropolit, u svom slučaju kao predstavnika jednog ekstremističkog dela crkve. Vi imate nepoštovanje ustava u ovoj zemlji, što je nedopustivo. Nepoštovanje ustava protiv koga sam se lično borio. Čeda Jovanović i ja smo bili ispred zgrade Skupštine Srbije kad je ustav donošen, pravili demonstracije, jer je to sramota sa tim ustavom bilo. Ali je li donet? Donet. Poštujemo ustav. Dobro. Svi oni koji su ga donosili ga manje poštuju od nas koji smo zaborili protiv njega. U tom istom ustavu sve što piše manje više je gurnuto u stranu. Od sekularne države pa nadalje. Kakva je to sekularna država u kojoj se u predsjedništvo države unosi badnjak? Pa hoćete da mi kažete da treba u ministarstvu trgovine, zašto je ministar Rasim Ljajić da se proglasi neradni mesec za Bajram? O čemu mi pričamo? U sekularnoj državi to ne može da bude. A to podrazumevanje, pa nema veze, ipak je to kao Srbija, pa Srbi smo, pa državne. Slava je privatna stvar. Ne može MUP da ima slavu. Ne može vojska da ima slavu. A vidite da može, gospodine Čarnak. Ja vam govorim šta piše u Ustavu. Dobro. E, ali kako to da sve to može po Ustavu, iako je protivno Ustavu, a pare koje Vojvodina treba da dobije po istom tom Ustavu nikad ne legnu na račun Vojvodine. Nego uvek imate neko mazanje očiju ljudi kada je to u pitanju, jer je ostao to kao, pa dobro, to sad nije tako važno, vi biste samo pare. Ne bismo mi samo pare. Ali to ste vi sami zapisali u Ustavu. Nisam ja napisao Ustavu. Zašto se toliko zanemaruje Vojvodina? Iz jednostavnog razloga što je Vojvodina, to je isto pitanje kao kada biste pitali zašto neke stvari ne smeju da se izgovore. Recimo, da li ste nekad razmišljali o tome šta znači sva ova retorika koju slušate, ne znam, Kosovo je ovo, pa Kosovo je ono, pa držine. Da li ste razmišljali o tome koliko se izbegava jedna stvar da se kaže? A to je da su, recimo, Albanci ljudi. Da li su Albanci ljudi? Pitanje za gledaoce. Da li su Albanci... Evo, ako ne voli tako da izgleda. Da li su Šiptari ljudi? Evo, pitanje. Nagradno pitanje. Da li su ljudi? Da. Da. To odgovorno tvrdite.
Nemojte vi mene, ja vas ispitujem, ne vi mene. Prvo, ne ispitujete me, nego razgovaramo. Razgovaramo. Ali, da. Hoću da kažem sljedeće. Naravno, oprostite mi što sam malo se našao. Uh-huh. U pitanju je nešto drugo. Vi kad kažete, Albanci su ljudi. Uh-huh. Ako su ljudi, imaju ljudska prava. Da. Ako imaju ljudska prava. Sad, na jedan put počne se odmotava uh-huh. čitavo klupko, gdje ćete doći do toga da ako imaju ljudska prava, imaju pravo na svoj jezik, imaju pravo na ovo, na ono. Jesu Srbi ljudi? Jesu. Jel imaju pravo na svoj jezik? Imaju. Jel imaju pravo na svoje pismo? Imaju. Pa zašto im je onda Ustav oduzeo pola tog prava, ukidajući im jedno od dva pisma koja su službena na pisma srpskog jezika, po Vuku Karadžiću? Pa Vuka Karadžića bi sad jurili fekalno obrađeno motkom zato što bi se usudio da kaže da srpski može se piše ćirilicom. Uh-huh. I tako dalje, i tako dalje. Hoću vam kažem, ne možete pojednostavljivati stvari, a ta potreba da sve bude crno-belo, prava opozicija, lažna opozicija, to je užasno opasno u ovom trenutku. Jer onda dođete do toga, ko viče glasnije uh-huh. Vučiću pederu, taj je veća opozicija. A to ne znači ništa. Zbog toga što mene daleko više interesuje kako će izgledati penzioni fond koji mora da se odvoji iz budžeta ako mislimo da ikada izađemo na zelenu granu, kako će izgledati ova zemlja u slučaju da ruska baza u Nišu dobije diplomatski status, kako će izgledati ova zemlja u slučaju da se zastane na putu evropskih integracija, kako će izgledati ova zemlja u slučaju da ne napravi jasne i solidne odnose sa svojim okruženjem. Vi imate u Hrvatskoj jednu užasnu sada poplavu ne znam, relativizacije ustaštva, pravljenja tih reminiscencija, menjanja istorije, poistovećivanja Jasenovca i Blajburga itd. itd. To bilo koji pošten čovek, nema veze nacionalna ili politička pripadnost, pošten čovek to ne može da gleda mirno. Da vi stavite tablu za dom spremni pored spomenika u Jasenovcu, pa to je apsolutno kao nacrtati kukasti krst na spomeniku streljanim Kragujevčanima u Šumarica. To je jednostavno nedopustivo. To su upravo stvari koje se događaju, ali to nije razlog da Srbija ne pokaže državništvo i državničku zrelost koja nadilazi to urlikanje tipa, ne znam, Vučić u pederu i ne znam, ovi su ovakvi, oni su onakvi. To od toga što su drugi gori nama ne daje nikakvo opravdanje. Jer kaže stara dobra kineska izreka, ko svoje nedela pravda tuđim nedelima, umiva se blatom. Mm-hmm. Time biste završili to izlaganje. A, da. Gospodine Čarnak, da li se Srbija vraća u 90. Pominjete Slobodana Miloševića, pravite paralelu sve vreme. Ima li razloga da se pravi paralela? Ima određenih stvari koje apsolutno nisu završene 90. pa zbog toga uh-huh. se ona vraća. Ponovit ću, nije bilo lustracije. Pošto nije bilo lustracije, nije zabranjeno bavljanje politikom određenim akterima tragedije 90-ih, i onda vam je potpuno logično da će to da se ponovo vrati. I onda kada vi imate situaciju u kojoj vam je, ne znam, ministar odbrane, Aleksandar Vulin, koji je prononsirani julovac i miljenik Mire Marković i tako dalje, potpuno jasno da on ne može da odmakne od tog nekog svog fona, i on to i ne želi. On je vrlo srećan u toj svojoj ulozi. Pazite, on kaže, prošlo je vreme stida. Kog stida? Šta sad, možemo bez stida i srama da veličamo ratne zločince koje je sud u Hagu, koji smo mi priznali kao država, osudio za zločine genocida. Po čemu mi pričamo? Kakav stid? Ko treba čega se stidi? Osim da se stide građani ove zemlje, što im, recimo, Aleksandar Vulin je ministar odbrane. Ti da se odmah razumemo, tu je opet, su nijanse u pitanju. Vi imate u toj istoj vladi i ministra Vujovića,
koji je vrhunski stručnjak. Dobro. Apsolutno vrhunski stručnjak. Međutim, on je čovjek zanatlija. I on će političku volju sprovesti zanatski savršen. Ali je on zanatlija. I ja bih strašno volio da ga vidim u nekoj budućoj vladi kao nekoga ko to može da sprovede neku drugu političku volju. Ali kada vi imate i ovakve i onakve, onda ne možete napraviti dole čitava vlada. Nego da vidimo šta možemo da uradimo, da prečistimo ovu državu i da napravimo od nje nešto što će da bude pristojnije, bolje i tako da je tako da je. Gospodine Čanak, stigla su mi pitanja gledalaca, pa evo da postavim ovo, nema nikakvih, ništa nije namešteno, da tako kažemo, upravo sam dobila, pa čitam ono što piše. Da li smo Šiptarima dali skadar 1914. godine da bi stvorili državu? Zašto smo ga izgubili? Ja pravo da vam kažem, ne znam ko je to mi. Zbog toga što ako pravite potez ovoga vertikalu između Srbije tog vremena i današnje Srbije, moram se imati pažnju da u toj Srbiji 1914. Vojvodina nije bila. Tako da je Srbija se pomicala na sever kroz istoriju, jer je, podsjetit ću, glavni grad Dušanovog carstva bilo Skoplje, a rodni grad Kraljevića Marka Prilep. Pa bi onda Dušanovo carstvo ostalo tu negde, u tim koordinatama. Tako da svako kaže, mi nećemo ništa novo, samo carstvo Dušanovo, bolje da malo pogleda bolje udžbenik iz istorije. U tom smislu, to šta je ko kome dao, to je pitanje međudržavnih sporazuma i svega toga, ali se ja ne bih vraćao tako daleko u istoriju. Jer mi imamo mnogo svežije primere šta je rađeno i šta se događalo. Ali sve to u ovom trenutku manje može da pomogne od jednog jednostavnog pristupa. A to je da prihvatimo da oko nas žive ljudi sa svim svojim manama, kao što moramo uočiti i svoje mane i da gledamo da nađemo način za zajednički život. Jer ako ne nađemo način za zajednički život, samo ćemo iznalaziti nove načine za zajedničku smrt. I to je suština moje poruke. Nisam ja hteo da idem tako daleko. Da. Evo drugog pitanja. Da li smatrate da su SNS-ovci genetski modifikovani radikali? Na neki način ste i odgovorili na to pitanje. SNS nije homogena stranka u smislu jednog istog mentalnog koda. Oni nisu klonirani. Vi tu imate unutar SNS-a sasvim sigurno jednu vrlo čvrstu bivše radikalsku strukturu koja se drži između sebe i to vam je sasvim jasno. S druge strane imate niz ljudi koji nisu bili angažovani politički ranije, pa nisu recimo imali kontakt ni sa ovom ni sa onom opcijom, a videli su u SNS-u neku mogućnost da se politički aktiviraju i tako dalje. Imate, zbog toga imate recimo gradonačelnika Novog Sada, gospodina Vučevića, sa kojim se apsolutno, čovjek je ozbiljan čovjek s kojim se može razgovarati i privesti ga razlozima ako vi imate razloge da ako ih imate vrlo konkretno. Što opet ne znači da je čitavo gradsko veće, ne znam kako, da su sve to sami anđeli. S druge strane imate u Beloj crkvi situaciju i uopšte u Južnom Banatu toliko usijano da ligaši i SNS-ovci, bukvalno to je pitanje samo ko će koga. To je neizdrživo koliko je recimo neki lokalni šerifi sprovode neku svoju samovolju, maltretiraju ljude, otpuštaju, prete i tako dalje. Direktno maltretiranje. U privatnim firmama zahtevaju od vlasnika da otpuštaju ljude ako im nisu po volji. Jer ako ne budu, onda će ne znam šta će im raditi i tako da je tako. To su sve vrlo strašne stvari. Međutim, kada jedna stranka, zvala se ona SNS ili SPS u neko vreme, ili Demokratska stranka u nekom periodu, na jedan put treba da pokrije toliku količinu ovoga vlasti, koliko je potrebno. Vi onda dobijate hiljade i hiljade ljudi koji se učlanjuju ne u stranku, nego u vlast. I ti koji se učlane u vlast, na jedan put postaju nosioci vlasti, gde se onda ponašaju kao što ste imali situaciju, recimo,
u Novom Sadu, a čujem da je bilo i u Beogradu, tako slučajno, da komunalni policajci nešto šamaraju ljude, nešto potežu pendreke, nešto maltretiraju i tako dalje. To je potpuno suludo. Pre svega, da bi čovjek postao policajac u neka vremena, je morao da završi školu. Srednja škola, brate, bila u Pane Đukić u Sremskoj Kamenici, koju moraš da završiš, da bi 4 godine te učili šta ti treba, šta je tvoja dužnost, šta je tvoja obaveza i pre svega šta ne smeš da uradiš. Danas smo došli u poziciju da za komunalnog policajca se jaži, dobar dan, ja bih uvijem komunalni policajac, može, evo pendrek, evo službeni auto, izvolite bujrom na ulicu. I onda na ulici šta? Ove bakice što prodaju visibabe i ne znam, goblene, da nešto malo sebi neki dinar na tu crkavicu od penzije namaknu, ako je uopšte imaju, onda njih uzmeš da zlostavljaš i da... To je stvarno ispod svakog ljudskog nivoa. Upravo o tome govorim. Znači, vi imate nekvalifikovane ljude, nekompetentne ljude koji su dobili tako oštar alat kao što je vlast u ruki. Gde se to desi, tu imate problem. I to sam se nagledao. To nije pitanje, verujte mi, toliko stranke. U nekom trenutku je mnogo važnije od stranačke pripadnosti kućno vaspitanje. Da, evo jednog zanimljivog pitanja. Šta mislite o Zukorliću, obzirom na to da je formirao novu stranku? Je li ovo najteže pitanje? Nije, zašto. Ja lično dosta dugo poznajem gospodina Zukorlića. Lično mislim da je on preoštar za političku igru, da je njegova oštrina u vođenju politike malo odudara od današnje političke scene u smislu kako bi trebalo da bude. Zato što taj tip oštrine sa kojom on igra političku igru, nemojte zaboraviti, politika je kompromis. Jer ne postoji politika van kompromisa. Sve što je, gde nije potreban kompromis, se u policiji zove diktatura, mislim. Tako da je to tako. Znači, on pravi kompromise. Mora da pravi kompromise, a ja nisam siguran koliko ih zaista pravi. Poznajući njega kao čoveka koji je... čija su verska ubeđenja nesumnjiva i koji siguran sam nije spreman da ih zloupotrebi u smislu nekakvog ekstremizma, daleko bilo ili čega takvoga. Ja verujem da on uz malo više političkih utakmica u nogama može da bude jedan konstruktivan faktor na političkoj sceni Srbije. Da se dotaknemo odmah i izjave mitropolita Amfilohije, koja je poprilično uzdrmala političku scenu. Nije uzdrmala, nego je uznemirila. Uznemirila. Šta vi kažete? Na koji deo mislite? Pa mislim na onaj deo da će, da je izrazio bojazan da će Vučić izdati Kosovo. Kako to da niste primetili onaj deo kada je rekao da su Srpkinje pobile više Srba nego... Primetila sam, o tome sam pričala u ovoj emisiji. Neka još. Još. Još da pričamo. Ali hajde da se vratimo na ovaj drugi deo. Još da pričamo o tome, zato što je to sve deo jedne te iste stvari. Nemojte se zaboraviti da je preosvećeni Amfilohije takođe spominjao u slučajevima Parade ponosa, citirajući Bibliju, da drvo koje ploda ne rađa treba saseći i u vatru baciti. Čime je direktno govorio o neplodnosti homoseksualnih brakova. Gde je time odmah potkačio, nemojte zaboraviti, i ljude koji ne mogu da imaju dece uopšte iz drugih razloga, iako su heteroseksualna mnogo opredelenja. Gde je, što je najgore od svega, on je sebe zove hrišćaninom, a citirao je Stari Zavet. Dakle, on nije citirao Hrista, nego je Stari Zavet citirao. Razlika između Starog i Novog Zaveta je u tome što osnova Novog Zaveta je ljubav, i to ljubav kako... Znate šta je Hrist rekao homoseksualcima?
Šta? Ništa. Ništa. Ni jednu reč. Znači, ne postoji u Novom Zavetu ni jedna reč na tu temu. Istovremeno, vi imate, dakle, Boga ljubavi u Hristu, a imate u Starom Zavetu Boga koji kaže oko za oko, zub za zub. Dok Hrist kaže ko tebe kamenom, ti njega hlebom. E, to je razlika o kojoj ja govorim. I zato sam ja veoma začuđen. Kako to da crkva toleriše nekoga ko nije hrišćanin u rangu svog mitropolita? Mislim, ja to ne mogu da razumem. Kako može neko ko nije hrišćanin da bude ovaj visoki oficir, nije oficir, kako se to sada kaže, sveštenik u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Mislio sam na njegovu drugu funkciju. Tako da je to to. I zbog toga, ta priča da se on boji da će, ne znam, Vučić ovo ili ono da uradi s Kosovom. Prvo, ne može Vučić da uradi ništa, građanin Aleksandar Vučić. Može to da uradi onaj kome su građani dali na izborima podršku za određenu politiku. Dobro. To može da uradi. Ja sam lično puno puta govorio o tome da jednostavno se mora pitanje Kosova rešiti da bi se normalizovali odnosi na ovim prostorima. Da vi ako nećete da razgovarate sa ljudima na Kosovu, onda se držite Ustava. U Ustavu jasno piše da je Kosovo deo Srbije, palite tenkove, idite u Prištinu i uhapsite sve one koji tvrde da to nije Srbije. Šta je tu sporno? Ja sam o tome govorio u Skupštini kada je Kosovo proglasilo nezavisnost i pitao sam velike patriote, Koštunicu, doktor Vojislava i sve ostale koji su tamo tada sedeli, šta se čudite sad? Doveli ste svojom politikom do ovde, izvolite, molim vas, uradite po Ustavu. Nećete da uradite po Ustavu, pa šta hoćete onda? Da lovite u mutnom kao sada? Da na tome što jeste država, nije država, ali na severu je malo država, a ispod severa nije država. Na jedan put dolazimo do toga da se gubi iz vida. Da je Slobodan Milošević vladao na taj način 10 godina, jer Albanci na Kosovu nisu izlazili na izbore. Nije bilo kontrole, mogo je da dopunjava glasova koliko god je hteo. Sad na jedan put kad se govori o Kosovu, stalno se zaboravlja da se poistovetilo Kosovo kao Kosovo i 4 severne opštine u kojima živi 36.000 ljudi. Pa čekaj, kako sad to? Od pokrajine koja imala 2 miliona stanovnika ili 1.100.000 u svoje vreme, sad na jedan put smo se došli na 4 opštine. Po etničkoj osnovi. Ako je to sada to, ajde sad etnička osnova, pa drži ne daj, pa šta onda očekujete da će se dalje događati? Sutra će vam doći, ako nastavite sa tom opcijom, da, može, ajde da se trampimo. Da se trampimo, evo, Preševska dolina Kosovu, a ne znam, a 4 opštine Srbije. Pa će onda krenuti opšta trampa i napravit će se presedan od koga onda kreće raspadanje država. Jer nemojte zaboraviti da je u Makedoniji ogroman procenat stanovništva albanske nacionalne pripadnosti, koji jednostavno neće da imaju granicu prema svojim sunarodnicima. Neće da imaju granicu, može na dva načina. Jedan je način sklanjanje granica po principu Evropske unije, pa se onda granica služi samo da bi se znalo ko kome plaća porez i ničem drugom. Ili rat. Što u Makedoniji da počneš rat, ne treba ti ni šibica. To je dovoljno samo da prestaneš da zalivaš vodom i šmrka. E, to je cela priča. Zbog toga je sve to toliko opasno. I zato te priče Amfilohija Radovića i cele te družine jednostavno unose samo šum koji daje, ne znam, onima koji će sutra prvi da pobegnu ako zapuca, šansu da se nešto junače i busaju u grudi patriotske. Nagledao sam se ja tih patriota u ratovima 90-ih, gde sam na moju nesreću bio u Slavoniji kada je pripucalo 91. godine, jer su me zbog organizovanja antiratnih aktivnosti uhapsili i poslali na front u dobrovoljačku jedinicu. Pa sam gledao svojim očima, niko mi nije pričao kako to izgleda. I znam odlično šta to znači. I kad se ta rana napravi, to treba bar 3 generacije da zaraste.
a ovde se ne da jednoj jedinoj generaciji da to izdrži. E, to je ceo problem. I zato, samo i isključivo, put razgovora, mira, traganja za mirnim rešenjima, traganje za mirnim životom, za zajedničkim životom, za suživotom, zovete kako hoćete, to je jedino. Postoji li mirno rešenje po pitanju Kosova i Metohije? Molim? Postoji li mirno rešenje po pitanju Kosova i Metohije? Ne znam šta podrazumijate pod mirnim rešenjem. Ja pod mirnim rešenjem podrazumijem... Upravo to, kompromis. Da li je to opšte? Ja podrazumevam pod mirnim rešenjem rešenje bez rata. Dobro. To je prvo. Drugo, Kosovo nije u sastavu Republike Srbije još od 2000. godine. Jer nemojte zaboraviti da praktično od 1999. jer je posle bombardovanja i kapitulacije koja je potpisana u Kumanovu, je Srbija kao država i SR Jugoslavije u tom trenutku napustila Kosovo i ono je otišlo pod ingerencije međunarodne zajednice. Umeđu vremenu je proglasila nezavisnost, u ta nezavisnost su priznale više od polovine država na svetu. Mislim, ne vidim ja šta je tu, kako kažem, čudno. Nije dobro što se to tako događalo. Da je bilo više pameti, da se razgovaralo i tragalo za rešenjem, ali ne kad je počelo bombardovanje, i ne 1991. i ne pre to, nego da se tragalo za nekim rešenjem koje bi bilo trajno rešenje. A trajna rešenja su pametni ljudi u istoriji već pronalazili. Balkansku federaciju, jeste čuli za Balkansku federaciju? Ideja Balkanske federacije je bila ideja objedinjavanja svih balkanskih zemalja. Albanija je trebala posle Drugog svjetskog rata da bude u sastavu Jugoslavije, kao šesta republika. Jer je šesta republika posle poslala Bosna i Hercegovina. Znači, Albanija je trebala da bude to. Pitanje rešenja albanskog nacionalnog pitanja na Balkanu je Dimitrije Tucović pokušavao da razjasni, upravo govoreći o tome da je veliki problem sa tim što Srbija nema sluh za sve to. Kako možete imati razumevanja za drugi jezik kad nemate razumevanja za drugo pismo u sobstvenom jeziku? E, tu dolazimo do Amfilohija Radovića i do kompletne te družine koja živi od toga da ima što više opela i da na tim opelima raspiruju taj patriotsku svest koja je u stvari jedna samoubilačka, retrogradna svest priče o tome, samo vi izginite, bit će vam bolje na onom svetu. Treba li Amfilohije zapravo da se meša u politiku, obzirom na to da su mnogi zamerili upravo to, da je postao političan na neki način time što daje ovakve izjave? Ja lično ne bih sa, kad bih ja mogao ili tako nešto. Međutim, ja mislim da je jedini logični potez vlade Republike Srbije da formira ministarstvo za obavljanje verskih obreda. I da onda ima ministra koji će da ima titulu patrijarha i da ima ministre, i da imamo zaposlene koji će da krštavaju, sahranjuju i da lepo to država radi i da onda, jako će da se crkva meša u politiku, što se onda politika ne meša u crkvu. Preuzme lepo ingerencije crkvene. Ne bi to bio presedan na svetu. Vi znate da je engleska kraljica, ona je vrhovni poglavar engleske, anglikanske ili crkve, protestantske. Znači, šta je sad to sporno? Napraviš državnu crkvu, sve. I ovako iz budžeta i plaćaš popove, što ne bi plaćao zaposlene u ministarstvu, nego plaćaš ovako popove koji ne polažu račune, ne plaćaju PDV, ne plaćaju porez na imovinu i još kažu mi nećemo dok nam ne vratite sve. A vraćeno im je neopisivo puta više nego privatnim građanima. A sve kao da se ne uvredi crkva. Što? Ne razumem. Danas nije popularno komentarisati uopšte crkvu. Slažete li se? Ja se potpuno slažem s tim, ali ja imam jedno malo pitanje. Nije popularno komentarisati crkvu. Ali popularno komentarisati Vučića. Ali je popularno komentarisati Vučića, popularno je komentarisati, ne znam, autonomaše, kao što sam ja. Popularno je komentarisati sve one koji, eto, nisu, ali crkva, to se ne dira. Što? Zato da neko ne bi primetio da, u stvari, je crkva ta koja insistira na vezama sa Rusijom,
to jest, ne da vezama za Rusiju, jer svako normalan je za dobre odnose sa Rusijom, nego na tipu odnosa sa Rusijom gde bi otprilike Srbija se tako vezala sa Rusijom da se suštinski uspostavi jedna klerikalno-mafijaška vlast u Srbiji koja bi onda držala vodu zauvek. Pošto je nekako tako trenutno uređena Rusija. I kako vi mislite da to neko sme da kaže naglas da recimo je ruska peta kolona? Da li čovjek može biti ruski špijun u Srbiji? Ja sam čuo za sve da sam američki špijun, da sam NATO špijun, da sam, ne znam, ovak, nemački špijun i tako. Ali da li može čovjek da bude ruski špijun u Srbiji? Kad recimo neke političke organizacije idu, pa ruskom ambasadoru nose spisak anti-Srba. Kakva je razlika između toga i toga kada su kvislinzi i izdajnici za vreme Drugog svetskog rata potkazivali svoje komšije Gestapo u okupiranom Beogradu? Kakva je razlika? Je li ima razlika? Naravno da nema. Samo što to niko neće da kaže. Ili, Bože moj, Rusi su nam braća, pa sad otprilike to je to isto. Ma ako su mi braća Kesena, nisu sestre. Dobili su NIS za tepsiju ribe. I to sada ispumpavaju pod najgorim mogućim antiekološkim uslovima ispumpavaju nešto što je neobnovljiv resurs, oni vuku svu naftu koju moguće izvući, a ono što ostane neće biti pritiska više zbog neracionalne proizvodnje da se izvuče više. Isisaće svu naftu i reće doviđenja prijatno. Deo priče je bila priča o Južnom toku, je li bilo nešto s Južnim tokom, osim što je napravljeno preduzeće u koje je Srbija dala 20 miliona evra. Ili dolara, ne držite me za reč. Znači, to je jedino što je od Južnog toka bio. I mi stalno imamo neku priču, a onda će Rusija držati. Sad treba da se da diplomatski status vatrogascima u Nišu. Kao otprilike, taj ruski humanitarni centar, znate, to je sada jedna humanitarna organizacija, pa treba da imaju diplomatski status. Pa zašto onda predstavnici Crvenog krsta nemaju diplomatski status? Nego baš samo ruski humanitarci. Zato što njih uopšte ne interesuje humanitarni rad, nego ih interesuje da u Nišu naprave vojnu bazu u kojoj će onda da montiraju rakete koje nećete moći da, zbog toga što je diplomatska stvar, nećete moći da pregledate šta se u njoj nalazi i da onda tim raketama prete Evropskoj uniji. Jer ako se Makedonija dogovorila oko imena sa Grčkom, neki kažu da jeste, neki kažu da nije, ovi demantuju, ovi ne demantuju, nije ni bitno, ako se Makedonija dogovori s Grčkom, a verujem da hoće, Makedonija je u NATO-u u najkraćem mogućem periodu. I vama ostaju praktično samo Srbija i Bosna i Hercegovina van svega toga. I onda na jedan put dolazimo do toga zašto je Rusima tako važno da sad što pre naprave vojnu bazu u Srbiji. Jer kad je tu naprave, kad jednom stave nogu u vrat, onda više dalje nema. Oni na jedan put mogu da finansiraju, imaju svoje novine, imaju svoje, tu i tamo se pojavi, primetili ste, ne znam, stranke koje su, ne znam, ruska stranka i te stvari. Nekako sve su je to malo po malo postaje nekako logično da je Srbija u stvari jedna mala, ali zato gluplja replika Rusije. Ali kad već pominjamo Rusiju, zanima me vaš komentar na Nikolićev orden koji je dobio od Putina. Pa to je sve deo te iste priče. Da li se može biti ruski špijun? Naravno da može. Samo što je stvar u tome što kada sam u puno navrata govorio o tome da gde, izvinite, kad govorim o Rusiji, da se odmah razumijem, ja govorim o aktuelnoj vlasti. O Putinu i njegove ekipi. Ja ne govorim o Rusima kao o narodu, niti o Rusiji kao državi. Zbog toga što sam, kad sam bio mlad, puno puta svirao tamo i upoznao ogromno mnogo divnih ljudi i upoznao jednu moćnu kulturu koju sam tamo sreo, koju apsolutno je to dok čovjek ne odgleda u Bolšoj teatru kako treba da izgleda baletska predstava, on ne zna kako izgleda baletska predstava. Na svetu nema ozbiljnog baletana, a da nije iz ruske škole. Nema ozbiljnog pijaniste, a da nije potomak ruske škole. Mislim, to su recimo stvari koje se ne smiju nijednog trenutka zaboraviti.
Ali ja ovde ne govorim o tome. Jasno, jasno. Ja ovde govorim o ruskoj državi, koja Bojanu Kostrešu, poslaniku 2014. godine, u Narodnoj skupštini Republike Srbije, koji kao deo delegacije Narodne skupštine Republike Srbije ide u Rusiju da bi bio na glasanju interparlamentarnih delegacija oko raznih stvari, koji ne glasa po ruskom diktatu, jer se u Rusiji tražili da u deklaraciju ne uđe osuda invazije na susedne države, misli se na Ukrajinu, i njemu na izlasku iz Rusije zabrane ulazak u Rusiju. U pasoš, pljas. Zabrane ulazak u Rusiju. Sad vi meni recite, koliko vi tu demokratije vidite kad nekome zbog iznošenja svog stava vi zabranite ulaz u zemlju? Samo zato što, eto, nije glasao kako vi treba, kako su oni mislili da treba. Nego je glasao u interesu Srbije, a ne u interesu Rusije. Znate, kad tako pogledate, onda vidite da se tu nešto ozbiljno loše događa. I o toj Rusiji ja govorim, znači o tom načinu funkcionisanja, to je ono čega se moramo čuvati. Upravo zbog toga, kad Putin primi Dodika, ono istog Mileta Dodika, socijaldemokratu, koga sam upoznao pre 20 godina u Švedskoj, a koji je danas ultra-turbo nacionalno, ne znam ni ja kako opredeljen, vam je odmah jasno da se ne bi on tako junački držao, da ga ne poziva i sebi uz skute ne pušta Putin, gde, ajde sad realno, kakve veze ima predsednik jednog entiteta, jedne male i siromašne balkanske države sa jednim od par najmoćnijih ljudi na svetu, gde bi u bipolarnom svetu bio, znači, on taj drugi po. I sad, zar vam nije jasno da on to ne radi zato što njemu treba Dodik, nego njemu treba nestabilnost Balkana, Rusi kao mirovni faktor, da bi se preko toga pregovaralo o tome, ajde, pustit ćemo vam, ne znam, Kosovo ili Republiku Srpsku na miru, a vi nama ostavite Krim. I onda smo mi tu deo te trgovine, i to je potpuno jasno. Samo što, naravno, vi kad to kažete ovim patriotima sa J, oni odmah polude, ti si izdajnik, ti si ovakav, ti si ovakav, ti hoćeš da ocepiš Vojvodinu i pripojiš Mađarskoj. Što su potpuno gluposti. Ali to je to etiketiranje koje služi tome da se istine ne čuju. Nego da se urlikanjem Kosovo je Srbija prikrije u stvari ono što treba da se vidi. A to je da smo svi mi taoci jednog potpuno nakaradnog i nakaznog odnosa stvari kakav je sada u našem okruženju. I zato Srbiji treba mudrost. Mudrosti da iz ovoga izađe uz najbolji moguć rezultat za Srbiju. U tom svetlu i opozicija koju ste spomenuli i beogradski izbori, ja bih strašno voleo da bilo ko tu pokaže državništvo. Državništvo u smislu da je pogledaj malo oko sebe. Strašno je što ovoliko mladih odlazi iz Srbije. Ali ću vas podsjetiti na jednu drugu stvar. Pogledajte bilo koji film iz Jugoslovenski iz 60. godina. Glavna tema je odlazak ljudi. Glavna tema je kako idu na rad u Njemačku i Držnede. Kad su ljudi prestali tako masovno da odlaze? 70. Kad je počelo se živi bolje. Kad su ponovo počeli da odlaze? Kad je počelo se živi gore. Koji deo onda nije jasan? Čim počne da se živi bolje, ljudi neće odlaziti. Vrlo jednostavno. Vrlo jednostavno. Šta očekujete od beogradskih izbora? Da li je moguće da ne pobedi koalicija koju će predvoditi Aleksandar Vučić? Evo samo kratak odgovor, pošto nemam mnogo vremena. Nisam siguran da sam ja tu najpozvaniji da govorim o tome. Zbog toga što u to spada jedna politička scena koju ja ne poznajem, ja beogradsku političku scenu, u tom gradskom smislu dosta slabo poznajem. Međutim, ono što znam je da ovoga trenutka bi opozicija prvo morala da napravi jasnu sliku šta nudi, šta je plan, da se okupe oko plana, a ne oko individualnih animoziteta, i da iz toga
se dogovore. Ne može biti u jednom istom loncu i ne znam, Boško Obradović i Dragan Šutanovac. To jednostavno ne može. I pošto to ne može, onda na tome ne treba ni insistirati. Jer na tome će se insistirati, naravno, oni koji bi da usisaju sve u svoju političku opciju. A ne, pod izgovorom, svi smo mi protiv Vučića, u stvari hoće da podvale svoju političku platformu. To se ne sme dozvoliti. Da, gospodine Čanak, mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme za našu Balkan televiziju. Ja se nadam da ćemo se vidjeti još u 2018. godine. Najlepše, zahvaljujem što ste me pozvali. Poštovani gledalci, u narednih nekoliko minuta slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta. Odmah nakon toga nastavljamo dalje sa sadržajem naše emisije.